Dobar dan i dobrodošli. Sveti Jovanje, čestitamo slavu još jednom svima koji slave uz najevu. Ide gotovo neverovatna vest. Ako je verovati onim podacima koji se snimaju o zagađenju vazduha, a to je ono što nas je opravljalo svih ovih dana i ukazivalo između ostalog na opasnu koncentraciju štetnih PM čestica u vazduhu, pa znamo da je bilo i preko 200, blizu 300, da smo se gušili. U ovom času, verovali ne, svega dva, što znači da i u Nišu, da u Nišu trenutno udišemo, sudeći po toj skali, ne čist nego zdrav vazduh. Trenutno, dakle, bez smoga i zagađenja, koncentracija PM čestica kao u prirodi. Svega dva i nešto više, 2,4 je bilo pre otprilike 15 minuta kada je moj kolega bacio pogled na tu skalu. Eto, i to se desilo. Što se vas tiče, već jednog uključenja, odmah na startu, pa da vas čujemo. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, predstavite se, molim vas. Poštovani gospodine Žiko, Igor Ivanović na vezi. Drago mi je, Igore, slušamo vas. Evo, želim da čestitam svima slavu danas, a ujedno da i vas pozovem na slavu kod mene. Opa, čestitamo Igore slavu, to je baš lepo. Jesmo presekli slavski kolač jutros ili ćemo kad dođu gosti, je li tako? Kad dođu gosti, a volao bih da nas i vi posetite. O, drago bi mi bilo, ali bojim se da zbog obaveza i nekih slava mojih prijatelja neću moći, ali primite najiskrenije čestitke. Šta je običaj kod vas u kući za Svetog Jovana? Ajde, čujemo. Je li napravljene pihtije? Prvo to da vas pitam. Da, to je na prvo mesto. Tako je. A ova vodica, Bogojavljenska? Pa sve je to spremno, da ne oduzimam vremena sad. Samo sam želeo da svima koji slave danas poželim srećnu slavu. Imao sam želju da vas pozovem, da dođete barem na 15 minuta. Hvala, ajde, razmotrit ćemo, Igore, razmotrit ćemo tu mogućnost, možda da dođemo da vidimo kako stoje stvari. I malo običajima. Hvala svakako na pozivu, Igore. Sve najbolje vam želimo, puno sreći i vama i svima koji slave Svetog Jovana. A juče je Niš dobio mladog heroja. Plivalo se za Bogojavljanski krst i niški gimnazijalac Andrija Petković je prvi doplivao do Bogojavljanskog krsta. On je naš gost. Andrija, dobar dan, dobrodošao. Sve čestitke. Bolje vas našao, hvala. Koliko godina? 18. 18 godina. Pa je bilo hladno juče? Jeste, bilo je hladno, a i sada mi je hladno. Boga mi, evo, pitam se iz godine u godinu, a kažu da ima tu nečeg božanskog. Kako je takmičarima kada uđu u ledenu vodu? Jesi imao ti iskustva sa plivanjem za Bogojavljanski krst? Prvo mi to reci, jesi radio neke pripreme? Kako to izgleda kada na 1-2 stepena usred zime uđeš u hladnu vodu? Pa pravo da kažem, nisam imao nikakve pripreme i generalno sve je bilo u glavi. Znači, to je bitnija psiha od fizičke spremnosti. A ovo mi je prvi put učestvujem za Bogojavljanski krst. Nisam mogao da se prijavim ranijih godina jer je uslov da kandidat ima najmanje 18 godina. Koliko ti je pomogao sport kojim se baviš? Jesi najbolji niški sportista po oceni stručnog žirije i komisije, sekcije sportskih novinara Niša. Koliko ti je pomoglo bavljenje sportom budući da si član plivačkog kluba Naisus, je li tako? Tako je, pa naravno pomoglo mi je dosta jer se bavim plivanjem. Da se ne bavim plivanjem, mislim da bi bilo dosta teže, ali taj sport mi je olakšao da dođem do Bogojavljanskog krsta. Iako je bila hladna voda, ipak sam se izborio nekako. Plivo si u toploj vodi, a juče. Koliko ti je pomogla publika i ta energija sa tribina? Bilo je dosta posmatrača. A da, bilo je dosta posmatrača i jeste adrenalin, bilo je adrenalina, ali opet, bilo mi je okej do krsta. Kad sam uzao krst u ruke, tad mi je bilo najteže do izlaska do bazena, iz bazena mislim, tad mi to bi bio najteži deo. Da, prvi osjećaj kad si ušao u vodu, smrzao si se momentalno. Da, jer nisam očekivao da će toliko biti hladno, jer je to bio prvi put da ja plivam u tako nekoj temperaturi i vazduha i temperaturi u bazenu. I pravo da kažem, uopšte mi nije bilo prijatno, ali u redu. A kad se krenulo za krst, šta si razmišljao? Pretpostavljam i kada si se prijavio za takmičenje da je, Andrija, tvoja želja bila da stigneš prvi do krsta, kao i svakog.
pretpostavljam. Tako je, bila mi je želja da prvi stignem do krsta, ali nisam razmišljao o hladnoći vode i kako će da bude. Ja sam se samo prijavio i bila mi je želja da prvi stignem do krsta, a kako i šta nisam razmišljao. Čestitke, zaista. A ono što se kaže, i podvig, i gest, i ja se svim tim plivačima za Bogojevski krst iz godine u godinu divim, a posebno mi je drago kad vidim mlade ljude s 18 godine. Šta tebi znači ovo? Pretpostavljam i u životu i negde, kada budeš moje godina i kada budeš kao onaj tvoj kolega 71 godinu, sećaš se da si s 18 godina prvi put zaplivao za Bogojevski krst i osvojio. Događaj za čitav život, što bi se rekao. Si svestan toga sada, Andrija? Pa jesam svestan, mislim, meni ovo puno znači, zato što kao ja sam najmlađi učesnik koji je plivao za Bogojavljinski krst, a samim tim sam i postao Bogojavljinski vitez i pravo da kažem, ovo nema nikakve uticaje na moju plivačku karijeru, već ovo samo ide meni. Mislim, ovo nema nikakve veze sa mojim medaljama, rekordima, peharima i nagradama. Ovo je jedan od najvećih hrišćanskih praznika i ovo sam uradio kao vernik. A ono što se kaže, samo za mene. Samo za mene. E, to je to. Hajde još malo na priče o tom jučerašnjem događaju. Kažeš, doplivao do krsta prvi. Jesi imao prilike dok si plivao da ga nekako centriraš, da biraš najkraću putanju, mada svima ono prilike slično. Gde si bio, na sredini, na kraju? Da, bio sam na sredini, a Pop je bacio krst možda malo na levu stranu, ali u redu nisam menjao mnogo smer i putanju, samo sam plivao pravo i kada sam vidio da je krst, samo sam podigao glavu. I sad vidiš krst i hvataš krst. Kakav je to moment? Pa, mislim, ono, pretpostavljam, tad nisi osjećao ni hladnoću, ni sve. Ti se približavaš krstu, gledaš oko tebe, ljudi plivaju, ono, za koliko si ispred, možda za 20-30 cm, pola metra bio? Pa, za celo telo sam bio ispred. Za celo telo, onda znači nije bilo dileme. To je moj drug koji se bavio plivanjem ranije i ovo mu je treći put da učestvuje za časni krst. Njemu je malo bilo lakše jer mu nije prvi put, on je osvojio 2015. godine. A ovako osjećaj kao osjećaj, jako sam bio ponosan na sebe kad sam vidio da toliko publika aplaudira, ali u isto vreme nisam želeo što pre da izađem iz bazena i da se ugrejem jer je baš bilo hladno. Kažemo, sve te onakako ide, izokružilo je tu vrlo, vrlo uspešnu sportsku godinu za tebe. Pretpostavljam da, već si govorio da ti puno znači i ta titula najboljih mladog sportiste Niša, u zdravom si sportu. Pretpostavljam da je ovo zvanje titula kruna jedne vrlo uspešne godine u tvojoj karijeri. Pa, pravo da vam kažem, računat ću tu nagradu kao početak 2020. A ne kao kraj? Ne kao kraj, jer ako računam to kao početak 2020. i ovo juče što sam uradio, godina mi je lepo počela i nadam se da će tako da se završi. A šta je u planu? Još mnogo turnira, mnogo kupova, jednog dana nadamo se i olimpijske igre. Razmišljaš o tome možda? Pa da, ali za 2024. godinu. No dobro, i 4 godine to očas posla prođe. Jer sad plan za 2020. godinu jesu državna prvenstva, zimsko i letnje državno prvenstvo, kao najveće takmičenje i nakon toga odlazak u Ameriku na studije i tamo dalje nastavak karijere. Amerika. Da. Šta ćeš da studiraš? Pa verovatno međunarodne odnose, ali to zavisi od škole na kojoj vodi. Inače si gimnazijalac, tako učenik gimnazije. Stevan Sremac, kako ide škola? Pa ide škola, pokušavam da uskladim treninge sa školom koliko mogu. Pretpostavljam, neće biti problema za usklađivanje u nekom budućem periodu, jer je to, hajde kažemo, i za školu lepa stvar da njihov učenik, je li tako, bude i najbolji sportista, a bude to i vitez u tom plivanju. Pa ne bi se... Pretpostavljam, bilo je razumevanje kad je reč o izostancima. Da, bilo je razumevanje o izostancima, ali ne bi se baš složio da će biti lakše jer ovo je sad, mislim, kraj polugodišta i mogao bi malo ocene da sredim, a i trebao bi, tako da bit će sad teži period nego što je bio. Koliko puta treniraš ovaj nedeljno? Pa kada idem u školu nedeljno imam šest puta plivački trening i u teretani 3 do 4 puta. Svakog dana mora se trenirati? Da, a kada ne idem u školu, kad sam na raspustu ili na nekoj pauzi,
Treniram dva puta dnevno plivanje i teretanu jednom ponedjeljak, sreda, petak ili utorak, četvrtak i subota. I posle kažete, lako je sportistima, pa nije lako. Svakog dana, dakle, leti dva puta, a zimi po jednom dnevno mora da se odradi trening koji objektivno traje 2-3 sata, je li tako? Pa da, traje 2 do 2,5 sata, a mislim samo u vodi sam 2 do 2,5 sata. A sad ide ovaj zimski raspust i opet ću imati 2 treninga dnevno. Mislim, plivačka, a i na suvu. Kakvi su uslovi za treninge? A trening jeste osnovni preduslov za neki vrhunski rezultat ovde u Nišu. Pa, s obzirom kakve rezultate imam, nisu nešto spektakularni uslovi. Mislim, generalno uslovi u Nišu, mi imamo lep bazen, ali ne možemo lepo da uskladimo celu grupu i ceo klub uporedo sa druga dva plivačka kluba i 2 do 3 sinhrona kluba. I termini su, mislim, termini kao termini su okej, ali bih mogli, mislim, malo prostor da nam se poveća na kome radimo. I nadam se da će to da se ostvari ove godine. Postoji, Andrija, ona ideja da se ovaj otvoreni bazen pokrije i tako da se automatski dupliraju svi termini za trening i pretpostavljam bilo bi više prostora, pre svega za mlade takmičare da vežbaju, treniraju, a kasnije i prave dobre rezultate. Kako izgleda tvoj radni dan? Evo, rekao si, zimi, trening, škola mora se pojače, neke ocene se poprave, čekate prijemni ispit za koleđ u Americi, čekate sportska karijera, sad si dodatno motivisan kao vitez i kao nosilac tog časnog krsta. Kako izgleda radni dan? Koliko ima prostora za neka druženja, za neke vanškolske, vansportske aktivnosti? Pa, radni dan izgleda ovako. Ustanem ujutru, odem na trening, ako sam popodne u školi, naravno. Posle, ili pre škole odem u teretanu, ili nakon škole. I sad, uveče, ako imam malo vremena, izađem na nekih sat vremena. Sat vremena? Sat i po najviše. I mislim, i to me čini mnogo umornim i generalno izbjegavam to da radim u toku nedelje. Više volim vikendom da izlazim, jer tad nedeljom ujutru nemam trening i onda mogu lepo da spavam. Dakle, subota, jedino subota večer. Pa da. Slušaj, to mu dođe kao i kod Žike Promaj, a preko nedelje nema nikakve aktivnosti uvečer, jer se čini umorni. I onda jedina mogućnost je subota večer. Ako ugrabimo nešto u subotu večer, ugrabili smo. Dobro, pretpostavljam za sve to što si napravio u školi, na dobar si đak, na sportskom terenu, odnosno u bazenu, pa i ovo sada, toga ne bi bilo da nije podrške porodice. Porodica je ono, osnova i glavni motivator. Jesam li u pravu, Andrija? Da, u pravosti, mislim, najveću podršku vidim, svoju porodicu i da nije njih, verovatno, ne bi bilo ni mojih rezultata. A šta kažu mama i tata kad kažeš ja ću u Ameriku? Pa nisu baš zadovoljni, ali šta je, tu je. Svako juri bolje, mislim, bolje školovanje, bolje uslove za treniranje i svako želi bolji život. Definitivno, uslovi za treniranje stoje, a i međunarodno pravo. Je li tako, međunarodno pravo? Međunarodni odnosi, da. Međunarodni odnosi. To je dosta slično. Zanimljivo. Već si razradio i čvrsto odlučio. Da, već imam neku sliku i zamišljenu u glavi kako i šta. Samo je da ima još lokaciju gde, šta i kako. Da, to bi bilo u kom gradu? Pa, ne znam još tačno, ali znaću za nekih meseci, a možda i manje. Dobro, a na bogojavljanje, recimo u Americi si plivaćeš ponovo i tamo za bogojavljanski krš. Organizuju se ta plivanje i u Americi? Ako budu uslova, naravno. Dobro. Jesi stigao da podeliš radost sa svojim drugarima iz škole, prijateljima? Pa, stigao sam, vidio sam se juče sa 2-3 drugara. Danas, mislim, nakon ovog gostovanja idem u školu i sad sam trebao biti u školi, ali sam izdvojio zbog jučerašnjeg događaja. E, pa lepo je, zaista. I pravo kažem, jesam, srećan sam i nadam se da ću tu svoju sreću mogu da sve sreću podeliti na drugi. Tako je. Dobro, a ljubav? Mlad si čovek. Ima li mesta za ljubav? Ima mesta. Taman posla si drugačije odgovorio. Dobro, a šta ćemo kad odeš u Ameriku, a ljubav ostane ovde? Pa ništa, snaći ćemo se nekako. Snaći, tako je. Pa nije problem, se snaćemo. Andrej, mnogo mi je milo i stvarno mi je jako drago da si napravio taj uspeh i drago mi je da će ispred tvog imena negde stajati vitez i svaka čast na tu kuraž.
i hrabrost i tvoj optimizam i taj mladalački duh i na to što si uradio, što si primer za svoju generaciju. Ja ti želim, dobro, završite studije kad si već u Americi, pa da nam se vratiš ovde i da budeš naš diplomata pravi. Mislim da će biti prostora za tako nešto. Biće, naravno. Hvala. Hvala ti puno. Želim ti puno uspeha i tebi, tvoje porodici u životu i ovoj godini. A mi, dragi prijatelji, u nastavku programa, da, već je 9.24, ajmo na reklame, a posle ponovo otvaramo pola sata telefon i imamo zanimljive priče koje ćemo podeliti sa vama. Hvala što nas gledate. E, tu smo u nastavku programa, očekuje nas nekoliko priče, pa da pričamo o prijemu građana. Rekonstrukcije puta i puteva u Nišu i okolini, ali više u okolini. Mnoge su rezultat upravo dogovora koji je nastao na onim zborovima građana. To je neka praksa i to bi trebalo da zaživi, da dobije na tempo. Očekuje se i veći odziv kako u seoskim sredinama, tako i u mesnim kancelarijama. Prosto, to je najbolji način da se na najneposredniji način oni koji odlučuju o tome, gradski zvaničnici, direktori javnih preduzeća, upoznaju sa neposrednim problemima. E, što se tiče socijale, Tijana Đorđević-Ilić je vrlo aktivna i često organizuje upravo sastanke sa ljudima koji su, nažalost, socijalno ugroženi. Pomoć za rešavanje problema koji nisu mogli sami da reše, građani su potražili od gradonačelnika Darka Bulatovića i od gradske većnice Tijane Đorđević-Ilić na prijemu u gradskoj kući. Najčešće su se obraćali zbog komunalnih problema, to je ono što sam malo pre pričao, izgradnja, rekonstrukcija puta, popravka puta, sređivanje vodovoda i tako dalje. Ali kada je reč o socijali, ti naši najstariji sugrađani, socijalno najugroženi, uglavnom traže pomoć za kupovinu lekova, pa sada je aktuelno ono i kupovinu ogrevnog drveta i svega onog što je najneophodnije da se nekako preživi. Od grada se traži pomoć i za razvoj malo poznatog sporta košarke u kolicima. Ajmo da vidimo izveštaj sa ovog prijema građana. Razgovor sa građanima o rešavanju njihovih pojedinačnih problema. U gradskoj kući u Nišu sa njima su razgovarali gradonačelnik Darko Bulatović, većnica Tijana Đorđević-Ilić, predstavnici Centra za socijalni rad i resornih sekretarijata. Neki su, poput Biljane Marković, tražili pomoć zbog teške finansijske situacije. Komunalni dug otplaćuje na rate, ali očekuje pomoć za kupovinu lekova za bolesnu decu i sestru i za upis u vrtić. Isto tako je obećao za vrtić. Rekao je da se obratim direktorki. Nadam se da će da ono što je do sad gradonačelnik meni, nadam se meni, što mi je obećao, nije to uglavnom i ispunio. Aleksandar Dinić je u potrazi za poslom i pomoći za klub košarke u kolicima. Što se tiče zaposlenja, radi se o nekim projektima koji su u skorošnje vreme sve bolji, tako da ću tu biti obaveštena. Što se tiče finansijskog tog dela oko donacije klubu, tu smo dobili cifru koja još uvijek nije razmotrena, ali dobit ćemo novac koji će, naravno, hvala im, pomoći klubu. Pomoć traže i zaposleni u Divljani. Nema struja, nema ništa, međutim, pre nekoliko meseci gradonačelnik i naš resorni veštak gospođa Tijana, znači, rešili su da ne pomogu, preuzeli su inicijativu, tako da već počeli smo mi da primamo izvestan deo plata, biće nastavljeno i dalje. Evo sad, znači, smo se dogovorili da će da bude sve u redu. Najveći deo zahteva građana će biti rešen, rekao je gradonačelnik Darko Bulatović. Danas smo imali jednog našeg sugrađanina vezano za kupovinu invalidskih kolica, gde ćemo izdvojiti sredstva. Naravno, tu su i jednokratne pomoći za različite kupovine koje su neophodne građanima koji teško žive. Tu su problemi danas bili i katastra, tako da smo radili i ta pitanja i različita druga pitanja koje muče ljude. Veliki broj Nišlija ima probleme sa nagomilanim komunalnim računima, ali se to, kako kaže Bulatović, rešava veoma povoljnim reprogramom. U nastavku programa govorimo o komunalnim problemima. Meni je jako drago da smo
krajem prošle nedelje imali reakciju na ono što ste vi pitali, pa jedno od pitanja bilo je i ulica Milojka Lešjanina, raščišćavanje jedne deponije, pa smo imali još jednu situaciju koju ste onako saopštili Dragoslavu Pavloviću kada je gostovao u studiju za još jedan komunalni problem, pa smo i to rešili i to su pozitivne stvari, a sad ukazujete na još jednu divlju deponiju, na veliku divlju deponiju u blizini tržnog centra Roda u Nišu. Ponovo se čisti na inicijativu građana koji su ovaj problem prijavili. Na teren je izašlo javno komunalno preduzeće Medijana i počelo da uklanja otpad i smeće. Medijani kažu da su prošle godine više puta čistili ovu divlju deponiju. Nažalost, to je slika koja se često ponavlja. Očisti se jedno mesto, ne prođe mesec dana, a čak i kraće, dve, tri nedelje i ponovo na isto mesto bacamo, ali reći vam još nešto, pratimo ovu problematiku mnogo, mnogo dugo. Za razliku od ranije, i nivo komunalne kulture i higijene u Nišu raste. I danas, bez obzira na ružne slike koje gledamo na pojedinim mestima, to je i te kako mnogo bolje nego što je bilo u periodu pre 10, da ne govorim 20 godina. Dakle, nešto se menja, nažalost, tom dinamikom promena ne možemo da budemo zadovoljni, mora mnogo više i mnogo odgovornije. I često to ponavljamo da na konto nekulture i nekog neprimerenog ponašanja nerealno se baca ljaga i senka na čitav Niš, pa onda kažu Niš prljav grad, Niš li je prljav i ovakvi i onakvi. Nije baš tako. Ja verujem da je najveća većina oni koji itekako vode računa o gradu, koji brinu o gradu, a manjina, nažalost, kvari taj prosek. Moramo još da radimo na tome. Moramo da pričamo, da slikamo ovakve slike, ne bili smo promenili svesti, ne bili smo mogli kroz 10, 15, 20 godina kažemo da, Niš je čist grad. Na parceli pored tržnog centra Roda radnici javno-komunalnog preduzeća Medijana ponovo imaju posla. Iako su tokom 2019. godine više puta čistili, na tom mestu konstantno niče divlja deponija. Osim gomile kesa i komunalnog otpada, radnici su morali da uklanjaju i džakove sa šutom. U Medijani kažu da je ovo stari problem kojim će morati da se pozabavi komunalna milicija i inspekcija. Osim smeća koje se ovde zateklo iz okolnih objekata i koje su najverovatnije razneli psi i ptice, kao što vidite iza mene ovu gomilu, nesavesni građani ovaj prostor ovde koriste da u džakovima odlože svoj otpad. U Medijani kažu da u ovom delu, kao i u priobalju reke, imaju problema i sa nesavesnim građanima koji tu sakupljaju sekundarne sirovine. Da, to je bila priča o deponiji. Mi idemo dalje, idemo do univerziteta i telefon je otvoren za vas, 415-0703. Ukoliko imate neko pitanje, zapažanje, slobodno izvolite, ako želite. Poboljšanje položaja srpskih kompanija na tržištu koje bi uticalo na ekonomski razvoj Srbije. Ja pričam o ekonomiji, da u trenutku kada se održava samit ekonomista u Davosu, gde su lideri, odnosno najmoćniji, dakle, govorimo mi u Nišu na jedan drugačiji način. Dakle, poboljšanje položaja srpskih kompanija na tržištu koje bi uticalo na ekonomski razvoj Srbije, cilj je strategije pametne specijalizacije, čiji nacrt je predstavljen na univerzitetu u Nišu. Da bi se postiglo potrebna saradnja univerziteta i privrede, o čemu su preko Skype-a razgovarali rektori Beogradskog, Novosadskog i Niškog univerziteta. U raspravu se uključi ministar prosvete Mladen Šarčević. Investicije u IT tehnologiju, kreativne industrije, kao i u mašine budućnosti, prioriteti su strategije pametne specijalizacije, rečeno je na javnoj raspravi o nacrtu strategije pametne specijalizacije u Srbiji. Privreda je ta koja daje smernice i ukazuje na problem, nauka daje rešenje problema. Poenta ove priče je da neko ko već ima određenu infrastrukturu, znači ima svoj proizvod ili uslugu, da se kreira dodatna vrednost samih tih proizvoda i usluga kako bi oni u lancu vrednosti bili viši i samim tim doprineli izvozu i pozicioniranju naše industrije na svetskom nivou.
To zapravo već godinama postoji u našem sistemu, samo se nije zvalo strategijom, već specijalizacijom i specijalističkim studijama, kaže rektor Univerziteta u Nišu. Specifičnost je u ovom slučaju što se tu pažnja posvećuje onom kvalitetnijem delu industrije koji prodaje znanje. Suština je u prodaju znanja i sticanju novih znanja i novih znanja kao podloga za nove proizvode i jačanje industrijske proizvodnje u ovom delu Srbije. O nacrtu strategije raspravljali su putem videolinka rektori tri univerziteta, Beogradskog, Novosadskog i Niškog, kao i privrednici ova tri grada. U raspravi je učestvovao i ministar prosvete Mladen Šarčević. Inače, pametna specijalizacija kroz partnerstvo i pristup od dna ka vrhu okuplja lokalne vlasti, akademsku zajednicu, poslovnu sferu i civilno društvo u naporima ka implementaciji strategija dugoročnog rasta uz podršku fondova Evropske unije. Pratimo šta piše štampa. Da, već smo čitali onu vest o obračunu škaljaraca u Atini, kriminalnog klana, a Grci su besni, Savološ kažu je ovde, mi smo igralište srpskih kriminalaca, postaćemo Bejrut. Nakon ubistva dvojice vođa škaljaraca u Atini, usred restorana i na očigled mnogih, grčka štampa opširno se bavi pitanjem uvezenih kriminalaca. Kako prenose beogradski portali, ocena atinskih medija mogla bi se napisati ovako: daleko od dometa srpskih, crnogorskih, albanskih i drugih policajaca matičnih zemalja, na toplom Mediteranu utočište traže mafijaši optuženi za najgnusnije zločine, ali kako je mala bara, puna krokodila, slede i krvavi obračun. I ovo područje, navodi štampa, je igralište srpskih, ruskih i arapskih kriminalaca. U posljednjih 5-6 godina sve više obračuna. Ako ih ne deportuju što pre, južna predgrađa Atine postaće Bejrut, kažu čitoci. Naša zemlja je puna stranaca koji se smatraju odličnom za kriminal, paušalne beneficije, ilegalnu imigraciju. U isto vreme Grci odlaze iz zemlje, dakle bez Grka, zbog sve češćih mafijaških obračuna u njihovoj zemlji. O tome pišu beogradski, ali beogradski portali prenoseći ono što je aktuelno u Grčkoj. Što se, da, trenutno su samo tri meča aktuelno u Melbourneu, pratimo i Australian Open, prvi Grand Slam turnir u ovoj godini. Ono što je za sada evidentno, to je da je Laslo Djerez završio svoje takmičenje na prvom Grand Slam turniru, izgubio je od Nishioka iz Japana sa 3-1 u setovima. Dalje očekuje se nastup Dušana Lajovića i Filipa Krajinovića, a Novak Đoković sigurno je, plan je bio oko pola 11 da igra svoj meč na Rod Laver areni. Vidjet ćemo protiv Nemca Štrufa. Pratit ćemo situaciju. Kiša trenutno pada i u toku su samo tri meča u Australiji. A jedna od udarnih vesti za danas su personalni asistenti, barem u Nišu, i priča koju mi donosimo. Grad Niš otvorio je javni konkurs za personalne asistente i lične pratioce osoba sa invaliditetom. Novina je da su od ove godine obe usluge uvrštene kao usluge socijalne zaštite. Za ovu namenu iz gradskog budžeta opredeljena su 22 miliona dinara. Planirano je da se podrži 36 personalnih asistenata i 30 ličnih pratilaca. Sve osobe koje ispunjavaju uslove moći će da apliciraju za uslugu personalnog asistenta i ličnog pratioca, dok je prva usluga namenjena starijim građanima, druga se odnosi na decu ometenu u razvoju kojoj treba dodatna podrška u inkluzivnom obrazovnom sistemu. Konkurs je otvoren 13. januara, a podnošenje prijava traje 8 dana. Od ove godine to postaje usluga socijalne zaštite. Formirana je komisija koja će na osnovu osnovnih i dodatnih kriterijuma raditi na izradi rang liste, koja će naravno biti objavljena. Na osnovu rang liste priznavaće se pravo za personalnu asistenciju osobama sa invaliditetom i, da kažem, ukoliko postoji potreba, a obaveze koje smo mi kao grad ugovorili su na dan 31.12. 36 personalnih asistenata je bilo u prošloj godini, tako da iznos je sredstava koje smo mi opredelili za ovu godinu su upravo ugovorene obaveze, a to je 22 miliona.
Da bi se ostvarilo pravo na uslugu ličnog pratioca, potrebna je potvrda interresorne komisije. Usluga ličnog pratioca je potrebna deci koji imaju potvrdu interresorne komisije. Za sada taj podatak je do 30 dece da imaju upravo potvrdu interresorne komisije, da im je potrebna ova vrsta podrške. I iskreno se nadam da ćemo ovim sredstvima i, da kažem, roditelji koji se budu javili, jer ovo je ipak na ličnu prijavu roditelja, tako je, i roditelji koji upravo žele ovu vrstu podrške mogu da apliciraju i naravno na lični zahtev se ovo pravo ostvaruje, tako da vidjet ćemo koliko će biti pristiglih prijava, na osnovu toga razmotrit ćemo. I personalni asistenti i lični pratioci su obučena lica. Korisnici usluge će zaključivati ugovore sa gradom, dok će korisnik i pružalac usluge ugovore sklapati posredstvom Centra za samostalni život, koji je jedini licencirani za ovakav vid usluge. Da, nema nastavka mečeva, i dalje su u prekidu ova dva meča. Imamo uključenje samo kratko, i dalje u prekidu meč Edmund Lajović 0-0, ali Edmund je na pragu dobijanja prvog seta jer u gemovi vodi 5-2, a Halis i Krajinović 6-6 u prvom setu, 3-3 je u taj brejku, pa da vidimo čim stane kiša nastavak. Ako se to desi u 10 sati, preneću vam da li ima nekih novosti. Sada čujemo vas. Dobro jutro, dobar dan, izvolite. Dobar dan, sretan dan vam želim. Hvala. Sretnu slavu svima koji slave. Lepo, također. Koji ne slave, da počnu da slave bilo koju. Ko to želi srećnu slavu svima, predstavite se. Ivanka ovde. Samo nešto, hoću da čestitam ovom momku koji je pobedio. Dobio je zlatni krst. I moj mu je savjet da ne idu u teretanu pored plivanja, to mu ne treba. Treće, za ovaj otpad koji bacaju svuda redom, mogu li da se postave kamere? Zašto nisam čuo? Oni dolaze kolima ili kamionima, mogu da budu uhvaćeni, pa neka dođu, neka raščišćavaju i neka razvoze to. Uz neku dobru kaznu. To je bilo sjajno. Ne samo tu, nešto. Na mnogim mestima se postave kamere. Pa idemo u tom pravcu i te kamere, kao što smo i mogli da se uverimo, pomažu mnogo čemu. Ne samo da se ne prave divlje deponije, nego i rasvetljavanju najtežih krivičnih dela. Da, pa i ovo je krivično delo. Teško da će biti postavljene, ali jednog dana bit će pokriven grad u kompletu kamere. E, sad još jedna. Šta je to još jedna, Jovanka? Jedna molba. Skoro je bila emisija o onom Turčinu koji je otkupio autoservis, koliko se ja sećam. Da, da, da. I donao je one kolače. Jo, kakve su to baklave bile, moje Ivanka, kad bi znali sa pistačijem, čudo jedno. Kažite mi, jer ja nisam dobro razumela, sin kaže da je hotel u Aleksincu, ja sam shvatila da ima ovde u Nišu. Tako, Niš Auto, odite tamo, otvoren je restoran brze hrane i tamo ima tih baklavica, dakle Niš Auto gde je? Tamo možete kebab da probate, to mu dođe kao suvlaki. A mislim da ima i tih baklavica sa pistačijem. Vrlo, ono, baklava jeste, ali nije baš slično kao što mi ovde. Ne, ove me interesuju. Je li tako? Da. Možete tamo da probate sve to, ako želite, Ivanka. Molim? Kaže, možete tamo da probate. Hoću. Pošto su mi deca igrom slučaja u Zagrebu, unuka je bolesna, pa na neki pregled hoću da ih iznenadim kad se vrate. E, pa tako, baš lepo od vas što hoćete da ih iznenadite. Hvala vam, Ivanka. Sve najbolje. Hvala vama puno. Prijetno. Prijetno zdravlje. Idemo do arheološkog nalazišta Medijana sada. Za ovu godinu Narodni muzej u Nišu planira reorganizaciju depoa i digitalizaciju zbirki, kao i veliki broj tematskih izložbi u prostoru književno-memorijalne postavke Stevan Sremac, Branko Miljković, kako bi to postalo mesto okupljanja književne publike i promocije zaboravljene književnosti i kulturne baštine jugoistočne Srbije. U programu rada Narodnog muzeja, koji je usvojilo gradsko veće, posebna pažnja je usmerena na veliki broj aktivnosti na arheološkom nalazištu Medijana, kaže sekretarka Sekretarijata za kulturu Aleksandra Radosavljević. Vrlo je bitno da najavimo da u 2020. godini je najveći broj aktivnosti planiran u okviru projekta Gradovi u fokusu na arheološkom nalazištu Medijana.
koje bi do leta trebalo da bude otvoreno za posetioce, što je vrlo značajna stvar. Ukoliko Muzej, Zavod za zaštitu spomenika, Zavod za urbanizam i Arheološki institut na vreme realizuju svoje programe, što mi to inače i očekujemo da će biti realizovano. Dobar dan, izvolite, slušamo vas. Halo. Halo, u programu ste. Dobar dan, Žika. Moje poštovanje, srećan praznik. Hvala. Svim vernicima koji slavi i koji idu na slavu. Ovako da pitam, imam u stvari jedan komentar, malo sam razočarana, a malo je više, vezano za jučerašnje plivanje Bogojavljenog krsta. Slušala sam ovo dete, bilo i na Niškoj televiziji, pa je došlo kod vas dečko Andrija, što je osvojio krst Bogojavljeni. Međutim, ono nije dete krivo, on je profesionalac, ali ja imam primedbu. I žao mi je drugih učesnika, jer to se znalo, da, pošto on se bavi time, da će on to da osvoji. Trebalo je, ko se bavi profesionalno time, da nemaju pravo da učestvuju, nego amateri koji plivaju i koji žele da plivaju. I jednostavno su trebali svi juče koji su bili na bazenu da plivaju za Bogojavljeni krst, da su se udružili, eto, ako slučajno čuju, za ubuduće i da kažu mi odustajemo, nećemo, neka pliva sam, jer on i tekako će da uzme, to se znalo, to prvo lepo mesto. Je, draga moja, on ima 18 godina. On ima 18 godina. Evo, u Beogradu plivala je žena, gde je čovjek došao prvi do metar, pa je sačekao, pa je pustio iz poštovanja da ona bude prva, pa neki dečko 15 godine, pa je pustio. Znači, onaj što je bio iza ovog Andriju, on je isto bio brz, mogo je onda osvojiti. Mislim, to sramota za grad. Mislim da nije sramota, draga moja. Uopšte, oni ljudi što su gledali na tribini, to se je znalo. Znači, amateri da se navija ko će da pobedi, a ne profesionalci. U plivanju. Ajde drugi sport da je u pitanju. Mislim, stvarno nije pravedno i nije njemu srećno to i ovo, ali tu je kriv grad Niš zašto je dozvolio profesionalcu da bilo ko da je nešto. Pa tu je i žandarmerija, tu je i policija. U plivanju. U tako nešto, jer se odmah zna ko je prvi, ko je pobednik. Čuli smo vaše mišljenje, hvala vam puno. Dečko ima 18 godina. Meni je jako drago i milo, najmlađi učesnik doplivao do Bogojavljenskog krsta. Neka je profesionalac, pa profesionalci su i pripadnici žandarmerije, i pripadnici specijalnih jedinica vojske. I onaj čovek od 71 godinu koji je plivao, alal mu vera. Svako je junak i svako je hrabar i svako ko je zaplivao dobije poštovanje. Pa kao što su Beograđani omogućili onoj dami da dopliva do Bogojavljenskog krsta, ej, najmlađi čovek doplivao prvi do krsta, pa neka je 100 puta profesionalac, ima samo 18 godina. Treba da nam bude milo. Eto, iz vaših komentara napraviti dve kategorije plivanja za Bogojavljenski krst. U jednoj idu plivači, profesionalci, u drugoj amateri. Ne bi to imalo tog smisla. Evo, čuli smo vaše mišljenje, a sad u nastavku da... vidimo priču o popisu stanovništva. Popis stanovništva 2021. godine u Srbiji biće prvi na kojem će se laptop računari koristiti za prikupljanje podataka. Predviđa predlog zakona o popisu stanovništva, domaćinstava i stanova u 2021. godini koji se nalazi u skupštinskoj proceduri. Pored toga, terensko prikupljanje podataka trajaće 30 dana, a pre nego što počnu sa radom, popisivači će imati dužu obuku nego ranije i prvi put će nadležni ukrstiti geoprostorne i prostorne i podatke popisa, što će sve zajedno omogućiti bržu, kvalitetniju i kompletniju obradu podataka. Lako je, sada pričamo o popisu stanovništva. Svi znaju šta je to. Imamo sredstva javnog informisanja, to se najavljuje već sada za 21. godinu, a ja sam radio popis stanovništva 1991. godine. I tu je bio pešački rad.
priprema je trajala u gradskom upravu, Bane nas je dobro to naučio, i krenemo od kuće do kuće, ali to je u dnevniku samo, nema toliko informacije, vesti, ljudi, šta je to, aha, će popisuješ imovinu, jao, to je bila muka. Pa onda objašnjavaš, imaš spremnu priču, treba ti 15 minuta objasniš da je to popisano, ništa se to radi zbog statistike i zbog svega. I Boga mi uopšte nije lako bilo biti popisivač. Još 91. godina, tenzija, Srbija, Hrvatska krajina, zakuva se u zemlji, višestranački sistem, aha. E, u to vreme, tu 91. jedno sjajno životno iskustvo, učestvovanje na tom popisu, početkom tih ludih 90-ih, kako kažemo, a sada, eto, laptop, dođeš, tap, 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 ljudi već znaju o čemu se radi, završiš posao za 10 minuta, zdravo, sledeće kuće i tako dalje. Da vidimo nešto više o tim novinama. Projektovana sredstva 500 dinara, recimo, koje će svakog stanovnika, ajte tako da kažem, uslovno koštati popis. Kada kažem 500 dinara po glavi stanovnika, i ako poredimo tu cenu popisa sa drugim državama koje sprovode popis na tradicionalan način, kao što je to naš primer, to znači da imamo popisivače koji idu od vrata do vrata i intervjuišu građane, mi smo tu približili čak jeftiniji od drugih država. Biće objavljen javni poziv, biće javno istaknuti kriterijumi da bi se neko prijavio da učestvuje kao popisivač u popisu ili kao instruktor. Dakle, osnovni kriterijumi su da bude državljanin Republike Srbije, da je punoletno lice, da ima najmanje završenu srednju školu, da nije kažnjavan ili da nije, da se ne vodi bilo kakav sudski postupak protiv tog lica. I svakako tražimo, zbog korišćenja laptopova prvi put, i znanje, znači osnovne radnje sa računarom. Gledam vremensku prognozu i meteorolozi kažu da postoji velika verovatnoća da do kraja januara ne bude prave zime. A prava zima podrazumeva nekako sneg kojeg smo se uželili. Ne volimo ga u novembru i decembru, ali, brate, 20. januar ne pamti se u Nišu da do Svetog Jovana nije pao sneg. A nije pao sneg. Meteorolozi kažu moguće 25. i 26. eventualno 26. moguće malo kiše u Nišu i na jugu Srbije, ali snega, sudeći po ovoj prognozi, o prognozi govori meteorolog Nedeljko Todorović iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, neće biti. Dakle, do kraja januara nema snega, a ostaje šansa ono februar i mart možda padne, ili će pak ova zima 2019-2020 biti prva zima u istoriji koja je prošla bez snega. Nadamo se da neće biti prva u istoriji, da ćemo se obradovati tom snegu. Dobro, na kraju da vas još jednom pozdravim. Hvala vam za druženje, hvala za pitanja koje ste postavili, za tu interakciju. Silna čestitanja slave, jako je lepo. Želim vam prijatan dan, pa Bože zdravlje, sutra smo ponovo tu na isto mesto. Svako dobro.